Svako ko ima smisla za biznis dobije poziv. Ne kroz reklamu, ne kroz plan, nego kroz ideju. Ideja ne dolazi slučajno. Ne dolazi zato što si gledao video ili čitao nešto zanimljivo. To je samo okidač. Pravi razlog je ovaj. Poziv je već bio u tebi, a ideja je bila signal da je vreme. Taj trenutak svi znaju. Onaj aha i wow momenat. Ako ti je sinula ideja, to znači da je namenjeno tebi. I tu se dešava greška. U istom trenutku, kada ideja dođe, pojavljuje se ego i kaže: nemaš novac, nisi spreman, nemaš uslove, ko će ti pomoći, šta ako propadneš? I većina ljudi tu stane, jer nisu napravili pauzu, već su odmah poverovali prvom glasu straha. A istina je sljedeća: isti izvor koji ti je poslao ideju, sposoban je da pošalje i realizaciju. Ideja ne dolazi sa svim odgovorima. Da dolazi, ne bi zahtevala veru. Tvoje nije da znaš kako. Tvoje je da prepoznaš poziv i da napraviš prvi korak bez ikakvih garancija. Kada se ne prekine proces strahom, kada se napravi pauza pre reakcije, nula, nevidljivi božanski mentor počinje da radi. Počinju da se pojavljuju ljudi, informacije, prilike, rješenja, sredstva, ne odjednom, nego tačno na vreme. Ego traži garancije pre koraka. Život traži korak pre garancija. Najveća zabluda mladih u biznisu je da im prvo treba novac. Ne. Prvo ti treba vera u ono što još ne vidiš. Ako ti je ideja došla, to je već znak da nisi sam. Izbaci šta ako i slušaj intuiciju. Traži realizaciju kretanjem među ljudima, ne izgovor. I zapamti ovo: ako si dobio ideju, dobio si i dozvolu da kreneš. Vera je jedini ključ koji otvara vrata Bogu, tvom nevidljivom mentoru.